Pera kao doktor. Gospodine doktore, zvala sam vas Amo. Lutka mi je bolesna, gledajte je samo. Pipnite joj obraze, pipnite joj čelo. Meni se bar čini, užasno je vrelo. Doktor sedi ukočen sa ozbiljnim mirom. Pipa bilo lutkino, pa drmaše širom. Influenca velika, al umreti neće. Nemojte je ljubiti da na vas ne pređe. Lek ću joj propisati, prašak svakog sata, uz to nek je protrlja vaša baba Nata. Limunadu pravite u velikim čašama, ako joj se ne pije, popiću je s vama.